Dobroveče, poštovani gledalci, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za 23. jul. U večerašnjoj hronici, između ostalih, i ove teme. Uređenje plaža Buljarice je skrivena na Zavojskom jezeru. Bez većih gužvi na graničnom prelazu Gradina. Odbornička grupa Pirot protiv nasilja ponovo bez kvoruma za sednicu lokalnog parlamenta. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu Di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav Osiguranje. Danas su u Vladi Republike Srbije ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović i zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić potpisali ugovor o sufinansiranju realizacije projekta uređenje manje poznatih lokaliteta, odredišta i plaža na destinaciji Zavojsko jezero. Cilj projekta koji će biti realizovan jeste uređenje dve najposećenije plaže na Zavojskom jezeru, Buljarice i Skrivena, i postavljanje turističkog mobilijara. Na plažama će biti postavljeni scenici sa klupama, kompleti klupa, ležaljke i ljuljaške, infotable, rukohvati, ograde i drvene platforme za ulaz u jezero. Iznos donacije je oko 3 miliona dinara, a celokupni iznos projekta je oko 5 miliona dinara. Ovakvi projekti su, po rečima zamenika gradonačelnika, veoma važni za razvoj turizma na Staroj planini. Jezero se nalazi na jednom od tri ulaza na Staru planinu i veoma je važno za sve zaljubljenike u prirodu. Grad će se i dalje proaktivno odnositi prema projektima koji donose dodatna sredstva gradu i novim inicijativama koje menjaju život ljudi u Pirotu na bolje, istakao je zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Na graničnom prelazu Gradina bez većih gužvi zadržavanja su od pola sata do sat vremena. Ukoliko putujete na sajtu Automoto Saveza Srbije, u svakom trenutku možete da pogledate kamere, kakva je situacija i frekvencija vozila na ulazu, ali i izlazu iz naše zemlje. Bez većih gužvi na graničnom prelazu Gradina. Putnici na ovom prelazu putuju uglavnom iz Francuske i Nemačke. Kažu da su više od 20 sati u kolima. Gužve su i na autoputu, pa su potrebni češći odmori. A čekanje na Gradini od 30 minuta kažu da i nije toliko naporno. Iz Francuske idemo do Istanbula. Na ovoj granici nije velika gužva. Brzo se kreće kolona i zadovoljni smo. Gužvi ima i na autoputu. Više od 20 sati smo u kolima. Ne čekamo previše. Za sada 10 minuta. Još toliko dok ne pređemo granicu. Ali imali smo problem na pumpi, gde nisu želeli da prime moju karticu, jer sam iz Turske, dok Srbi uredno mogu da plate svojim karticama. Mislim da to nije u redu. Inače, putujemo u Tursku. Živim u Novom Sadu, krenuli od Novog Sada. Čekam može oko sat, može sat i po vremena. Gde putujete? U Sofiju. Onako poslovno ili privatno? Poslovno. Kakve su inače ovako gužve na autoputevima, jer bilo gužvi dok ste stigli? Da, gužva na autoputu. Na autoputu gužva. A kada ulazite iz Bugarske u Srbiju, jer manje gužve ili ne? Mislim što sada isto gužva. I na ulazu i na izlazu iz zemlje? Da. U ovo vreme da. Na ulazu u Srbiju iz pravca Bugarske zadržavanje je do 30 minuta. Minulog vikenda bile su otvorene dve trake. Gužve na graničnim prelazima nisu ni malo neuobičajena slika tokom letnjih meseci. Trenutno na graničnom prelazu Gradina danas 4 trake su puštene i zadržavanja su do nekih 50 minuta. Minulog vikenda bilo je 7 traka, a zadržavanja su bila nekih sat vremena i 10-15 minuta više od toga. Putnici nemaju previše problema što se tiče samog čekanja, a svakako ukoliko putujete na sajtu Automoto Saveza Srbije možete da pogledate kakva je situacija na svim graničnim prelazima na ulazu i izlazu iz naše zemlje.
Najveće gužve nastaju prilikom smene turista kada se osim kolona na izlazu formiraju i kolone na ulazu u Srbiju. Odbornička grupa Pirot protiv nasilja zbog nedostatka kvoruma nije uspjela da danas održi sednicu Gradske skupštine za koju je podnela zahtev. Opoziciona grupa Pirot protiv nasilja za danas je zakazala sednicu lokalnog parlamenta sa jednom tačkom dnevnog reda, preispitivanje poverenja predsednici Skupštine Dragani Tončić. Kako se njihovi politički protivnici nisu pojavili u sali, sednica nije održana. Vidite da nemamo uslova za rad. Klimatizacija nije uključena, mikrofoni su nam skinuti i to samo govori, dakle, o ponašanju predsednice Dragane Tončić i sekretara Skupštine, ne prema nama, nego prema građanima Pirota. Zbog čega ovo govorim? Zato što je ovoj grupaciji 10.500 građana Pirota dalo poverenje. Ovde treba da se čuje njihov glas. Mi smo predstavnici, izabrani predstavnici naroda i mi želimo da ono što muči građane Pirota iznesemo ovde za ovom govornicom, za što smatramo da je mesto. Todorović iznao još neke detalje zašto traže smenu Dragane Tončić. Dakle, koji su razlozi? Mi smo tražili da budemo ravnomerno zastupljeni u svim radnim telima Skupštine, da bi mogli najpre da pratimo ono što vlast radi, odnosno da imamo uvid pre svega u dokumenta i odlučivanje, proces odlučivanja vladajuće većine. Gospođa predsednica Tončić očigledno ne želi da uvaži građane Pirota na ovaj način, i ona je ovu instituciju koja je u ovom gradu, da kažem, broj jedan, svela na nivo partijske prćije. Kako je Todorović dodao, neće odustati od zahteva da se ova tačka uvrsti u dnevni red lokalnog parlamenta. Zbog nepoštovanja prema narodu koji je glasao za opoziciju, zbog ignorisanja poslovnika o radu, ali i zakona i Ustava Republike Srbije, odbornik Čedica Đunić iznio je sasvim drugačiji stav. Imajući u vidu njihovo nekorektno ponašanje, imajući u vidu šta se sve događa na nivou Republike, moj predlog za našu odborničku grupu će biti da napustimo rad lokalnog parlamenta. Ja bih savjetovao i svim kolegama u svim lokalnim parlamentima, u republičkom parlamentu, da se odreknu svojih privilegija poslaničkog restorana i da izađu iz parlamenta, da daju svoj primer, da kažu da, mi jesmo narod i mi stojimo uz narod. Nema više nikakvog smisla sedeti sa njima, davati im legitimitet i legalitet na njihovu pljačku, na njihov mafijaški rad. Kako je Đunić zaključio, ako ne dobije podršku kolega za napuštanje parlamenta, učinit će to lično pre svega u znak solidarnosti, odnosno kao podršku borbi naroda u Jadru za dostojanstvo i očuvanje Srbije. Prošle nedelje puštena je u rad solarna elektrana na regionalnoj deponiji Pirot. Podnet je i zahtev EPS-u da se priključe na elektroenergetski sistem Srbije. Nebojša Ivanov, nekoliko tema za ovo jutro. Direktore, najpre hvala što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i vama, dobro jutro svima u televiziji Pirot i dobro jutro vašim gledalcima. Radujem se što stalno imamo mogućnost sa vama kao predstavnicima medija da afirmišemo pojedine teme pokrećemo i da pojedine probleme rešavamo. Radite, izvinjavam se što upadam, radite mnogo, mnogo aktivnosti, mnogo akcija, treba će nam cela emisija, ali smo sve to dogovorili danas tri teme, pa počet ću od one koje, eto, u ovom trenutku ekskluziva solarna elektrana na deponiji počela da radi. Ako se sećate, negde pre 2,5 godine gradonačelnik je u jednom svom promotivnom govoru, da kažem, promovisao izgradnju obnovljivih izvora energije, solarnih elektrana i pre svega javna preduzeća i javni sektor da se uključe. Mi smo se angažovali u pripremi projektne dokumentacije, dozvole, sve ostalo, radili smo projektnu dokumentaciju, dozvolu, javna nabavka, ugovorili sa izvođačem, izveli radove
i instalirali solarnu elektranu kapaciteta 150 kW i mogu slobodno da kažem, i ovo je ekskluzivna informacija, solarna elektrana od prošle nedelje radi. Mi smo podneli zahtev Elektroprivredi Srbije za priključak kupac proizvođač, tako da očekujemo u narednih 15-20 dana da dobijemo i taj papir. U ovom momentu proizvodimo struju, ne plaćamo, da kažem, ne trošimo struju iz elektroprivrednog sistema i to je ekskluzivna informacija. Šta to znači solarna elektrana? Prvo, 150 kW je, da kažem, u odnosu na megawatt, gigawatt, to je malo, ali trenutno je najveća instalirana solarna elektrana najveće snage koja radi na području Pirotskog okruga, koja funkcioniše i koja radi. Drugo, benefit ne samo finanski u tom delu, što su značajne uštede i što ta investicija se brzo isplati, inače celokupna investicija za izgradnju i instaliranje solarne elektrane 150 kW košta 14 miliona 425 hiljada, to je tačan iznos. Drugi benefit je zato što u evaluaciji i u aplikaciji svih projekata koje radi grad Pirot i regionalne polja za upravljanje otpadom od kompostana, druga ćelija, dekarbonizacija i sve ostalo, solarna elektrana znači da deponija je zelena deponija, da proizvodi ne svoju, utroši energiju ne iz fosilnih goriva, nego iz obnovljivih izvora i to stvara imidž ispred, kada apliciramo prema Evropskoj komisiji, prema međunarodnim određenim institucijama, to stvara značajan imidž. I treći, normalno značaj, što, da kažem, uvodimo nove tehnologije, inovativne tehnologije koje daju, da kažem, jedno samopouzdanje da smo spremni da adekvatno kao deo sistema u gradu Pirotu uđemo u nove procese koji karakterišu inovacije i normalno, da kažem, energetska efikasnost i samostalnost u proizvodnji energije. Ne kažemo slučajno da je regionalna deponija Pirot lider u Srbiji i drago nam je što ovo čujemo. Među liderima smo i onoj primarnoj selekciji otpada, to je zaživelo, to smo pratili, a još jedan važan projekat koji ste najavljivali, koji će mnogo značiti, kompostana. Pa gledajte sada, u narednom periodu, ovo kao što smo pričali o primarnoj selekciji, sekundarnoj separaciji unazad par godina pre nego što smo, da kažem, instalirali, uslovno rečeno, i primarnu selekciju i sekundarnu separaciju, mi smo, zahvaljujući Evropskoj uniji i Ministarstvu zaštite životne sredine, dobili negde oko 5 miliona 600.000 eura za izgradnju kompostane. Kompostana ugovoren je izvođač i bukvalno izvođač je, da kažem, u teče rok ovih dana, treba i fizički da bude uveden u posao. Radovi su prijavljeni, radimo pripreme gradilišta, voda, struja, kontejneri, ogromno je gradilište. Šta znači kompostana? U morfološkoj analizi, znači u celokupnoj komunalnom otpadu koji se generiše na području Pirota i Pirotskog okruga, negde oko 45% je biorazgradiv otpad. Taj biorazgradiv otpad trenutno ide na ćeliju deponije, punimo ćeliju deponije, proizvodimo metan, ugrožavamo na taj način i kapacitet deponije i životnu sredinu. Cilj je da taj biorazgradiv otpad, zeleni otpad i budući i mulj sa budućeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda se tretiraju na kompostanu. Ako ispunjavaju parametri, a parametri su da nema prisustvo teških metala, proizvodimo kompost i taj kompost je upotrebljiv za zelene površine, za šumarstvo, za poljoprivredu i za sve ostalo. Na taj način dobijemo jedan proizvod koji se kaže kompost, znači dobijemo kvalitetno đubrivo, a drugo koje je najveći benefit, smanjujemo pritisak na ćeliju deponije. I na taj način kada izgradimo i drugu ćeliju deponije, bukvalno kada kažem, imat ćemo situaciju da grad Pirot i Pirotski okrug u narednih 30 godina ima bezbedno i sigurno odlaganje komunalnog otpada. Šta znači kompostana? Kompostana znači da mi imamo rok do sledećeg 1. jula treba da bude izgrađena kompostana, godinu dana je probni rad, znači sa izgradnjom kompostane mi smo već obezbedili i sredstva, negde oko 10-12 hiljada brown kante, tako da svako domaćinstvo dobit će sada pored plave kante za primarnu selektovani otpad i brown kantu gde odlaže biorazgradiv otpad. Biorazgradiv otpad, normalno otpad, da li od hrane, kora, banane, sve ostalo što bacamo sada trenutno. Posebna linija prevoza, obezbedili smo sredstvo za kupovinu i novih kamiona smećara koji posebno voze biorazgradiv otpad i hoću da najavim da će ta tema, kao što je bila primarna selekcija u narednih
godinu dana biti, da kažem, jedan naš prioritet u radu sa građanima, tako da bliže objasnimo građanima kako i na koji način taj sistem funkcionišeće. Samo da završim, i u sklopu pripreme za zeleni otpad, mi znamo da sada komunalac koji održava zelene površine, građani bacaju zeleni otpad, travu, znači bismo obezbedili i materijalna sredstva, prevozna sredstva, kamion, drobilicu, sve ostalo, tako da tu akciju koju sada radimo, izbaci sve što ti smeta, koja je vezana za kabasti otpad, gde trenutno ne prikupljamo građevinski otpad i zeleni otpad, znači kada počne da funkcionira kompostana, znači na svaki poziv građana, da li je to orezana je voćke, da li je to travnjak, sakupljat ćemo i to iz razloga, to negde završi, završi u kontejner koji je najgori ili završi negde na ulicu ili završi u reku, a hoćemo to da sakupimo, da ne opterećuje kontejner i da ne opterećuje komunalni otpad, nego da ide na kompostanu. Tako da su to teme koje ćemo u narednom periodu, hoću da kažem, intenzivno raditi sa građanima, sa vama, sa medijima, sa nevladinim sektorom, tako da dođemo do jedne promotivne aktivnosti koja svima je jasna. Eto, kad ste vi govorili o cirkularnoj ekonomiji, neki su bili sumnjičavi, ali polako se dolazi na to, obećavamo našim gledaocima jednu bar 60-minutnu emisiju gde ćemo obraditi sve teme, a samo za kraj ovog razgovora, rekli ste akcija, dolazite do svih kuća, prikupljate kabasti otpad, pravi ste servis građana. Pa gledajte, ta akcija izbaci sve što ti smeta, jedinstvena akcija u Srbiji. Znači, mi imamo call center, već građani znaju, na svaki poziv naših sugrađana mi izlazimo u roku od 24 sata, prikupljamo sve što im bukvalno smeta. Da li je kabasti otpad, staklo, papir, frižider, sve ostalo, sem u ovom momentu zeleni otpad i građevinski otpad. Iskreno da kažem, mi smo od početka akcije do sada negde prikupili, okvirno kažem, oko 210-220 tona. To je u kubicima negde oko 700 kubika, znači to je ogromna količina. Šta to znači? Znači da građani imaju mogućnost da izbace taj otpad, da ga ne bace u Nišavu, da ga ne bace u Bistricu, da ga ne bace pored kontejner. Mi preuzimamo to, na kraju mi to selektujemo, odvajamo drvo, papir, karton, ide za RDF gorivo, za cementaru u Paraćini, na kraju da kažem, to što građanima smeta, na kraju ima upotrebnu vrednost i što se uvek ja ponosim i sa tom akcijom, da kažem, stvaramo nova zelena radna mesta. Znači, zahvaljujući toj reakciji, zaposlili smo dva radnika koji rade taj posao uspešno i mislim da su građani zadovoljni i ja pozivam ponovo sve Piroćance da sve što im smeta slobodno pozovu i mi bukvalno stvarno u roku od 24 sata izlazimo i preuzimamo to i ja dugujem zahvalnost Piroćancima što su iskazali poverenje prema nama i što su iskazali ekološku svest da negativno ne utičemo na našu životnu sredinu. Nastavljamo sa programom, sa mnom u studiju profesori tehničke škole Pirot, Dejan Aleksovski i Boban Blagojević. Hvala vam na vremenu i dobrodošli u studiju televizije Pirot. Bolje vas našli. Dejan Aleksovski, profesor mehatronike u tehničkoj školi, nastavlja ova škola realizaciju programa u okviru onih projekata Erasmus Plus. Trenutno je u toku jedan novi, lepa vest je odjeknula pre par dana Pirotom. Evo da čujemo kako ste vi iz škole zadovoljni, ovo svakako nije prvi Erasmus Plus projekat, bilo ih je dosta i sve ste uspeli da privedete kraju i bili su uspešni. Jeste, evo pa, tehnička škola se već četvrtu godinu aktivno bavi s provođenjem Erasmus projekata i evo da čisto podsjetim gledalce, znači do sada smo realizovali tri projekta mobilnosti, to su bili naši odlasci na Kipar, Krit i u Leipzig. Imamo dva projekta malih partnerstava, jedan je na temu robotike, a drugi je na temu 3D štampe. Pre par mjeseci smo također bili jako srećni zbog činjenice da smo dobili petogodišnju akreditaciju za sprovođenje Erasmus projekata mobilnosti, što praktično znači da će u narednih pet školskih godina će naši učenici i nastavnici imati prilike da se usavršavaju u inostranstvu sa svih smerova. Znači nije ovo fokusirano samo na jedan, već na sve. E, a ono što se desilo pre par dana je
kruna našeg grada, uspeli smo da dobijemo grant za sprovođenje projekta strateškog partnerstva, znači po ovoj Erasmusovoj nekakvoj klasifikaciji reči o K220 projektu iz oblasti stručnog obrazovanja, koji nosi radni naziv AI Tools for Vet Schools, znači radi se o implementaciji ishoda veštačke inteligencije u stručnom obrazovanju. Ono što je važno da napomenemo i kao što ste sada rekli, uključeni su kroz sve ove projekte i profesori, ali i učenici, što je donekle i cilj da se upravo oni animiraju i da tokom srednje škole steknu određeno obrazovanje, da kasnije i na fakultetima gde imaju možda i veću prođu u odnosu na neke druge škole koje nisu tako stručne, iskažu svoje znanje i imaju određenu osnovu za dalji rad. Jeste, međutim kad je u pitanju ovaj projekat strateškog partnerstva, moram da napomenem pre svega da je tu cilj projekta razvijenje intelektualnih postignuća samog projekta, u čemu ipak malo veću ulogu imaju nastavnici, što praktično znači da ćemo mi na kraju projekta imati neke alate vezane za područje veštačke inteligencije koje ćemo implementirati u nastavi. Znači u celoj toj priči svakako će biti uključeni učenici i oni će proći kroz niz obuka, seminara i svega ostalog što smo mi planirali u svemu tome. Ali je glavni deo priče u tome što ćemo nakon svega imati konkretan materijal koji će nam pomoći u svakodnevnom radu prilikom obrađivanja tematike veštačke inteligencije koji je jedan od stručnih prioriteta u narednom periodu kada je tehnička škola u pitanju. Koliko je tehnička škola zapravo spremna za realizaciju svih ovih projekata i da li je u potpunosti spremna, evo, pričamo o veštačkoj inteligenciji? Pa evo, mi smo kažem, krenuli korak po korak. Prve tri godine bavili smo se onim da kažem, jednostavnim projektima kada je Erasmus u pitanju, to je ono, mobilnost, znači odete negde sa učenicima i sa određenim brojem nastavnika, završite tu mobilnost, radnu praksu, prenesete iskustvo u školu i to je to. A je drugi korak bio otpočinjenje rada na projektima malih partnerstava, što praktično znači da smo formirali neka partnerstva sa institucijama iz inostranstva, pa su bile institucije iz Italije, iz Grčke, iz Severne Makedonije, što je opet za cilj imalo dobijenje nekakvih konkretnih rezultata projekta. Moram također da napomenem nešto što do sada isto možda javnost slabije ispratila, a to je činjenica da smo pre samo par nedelja imali prilike da organizujemo obuku kolega i učenika iz inostranstva. Znači imali smo dvonedeljni trening za učenike i njihove mentore iz Gabrova, iz tehničke škole iz Gabrova, i oni su izrazili želju da kod nas slušaju, odnosno prođu trening iz industrijske robotike. I evo ovaj projekat strateškog partnerstva koji smo sada dobili je, kažem, kruna kompletnog tog rada, tako da ja sam apsolutno ubeđen da je tehnička škola sposobna da sve to realizuje onako kako treba. Hvala najlepše. Boban Blagojević, profesor programiranja, ali tako, IT, ekspanzija ovih predmeta u svim školama u Srbiji, u celom svetu. Što se tiče konkretno ovog projekta, sredstva jesu značajna u pitanju nekih 120.000 evra, evo da čujemo, tehnička škola će biti koordinator, je li tako, sa kim ćete sve realizovati ovaj Erasmus Plus projekat? Partneri su iz Portugalije i Slovačke i krajnji ishod će biti platforma za učenje veštačke inteligencije, kako za tehničku školu, tako i za Evropsku uniju. Biće reći o teorijskim osnovama veštačke inteligencije, vežbama za učenike, ali također i za profesore, uputstva za korišćenje postojećih alata za veštačke inteligencije, za izradu materijala, nastavnih materijala, vežbi, prezentacije itd. Ali najbitnije je što će od ove generacije naredne na izbornom predmetu veštačke inteligencije na smeru informacijone tehnologije učenici moći da vežbaju i praktično primene ono što budemo realizovali kroz ovaj projekat. Koje su sve to aktivnosti koje su predviđene samom realizacijom projekta? Projekat će trajati 24 meseca. Šta je sve ono što je planirano? Planirano je da se napravi platforma na kojoj će učenici moći da uče i vežbaju osnove veštačke inteligencije. I drugi deo će biti namenjen za primenu veštačke inteligencije kod autonomnih vozila, što će biti zanimljivo za decu, i kroz primenu VR naočara i robota koji primenjuju AI alate.
konkretno prepoznavanje uzoraka, klasifikacije i tako dalje, što nema smisla ako nema praktične primjene veštačke inteligencije i učenje veštačke inteligencije gubi smisao. A što se tiče profesora, bitno će ubrzati, trenutno mali broj profesora koristi alate za veštačke inteligencije za pripremu prezentacije i tako dalje, a mogućnosti su veoma velike i ta uputstva koje budemo napravili će olakšati pripremu nastave, pripremu vežbi i svega. Koliko veštačka inteligencija utiče na sve nas iz nekog vašeg ugla profesorskog i da li veštačka inteligencija sledi upravo ono što joj mi zadamo ili ima svoje mišljenje? Uglavnom, onako kako istreniramo ovaj model koji predstavlja neuronsku veštačku mrežu, tako će i raditi. Konkretno, novim vežbama koje budemo radili, već smo dobili autonomne automobile koji mogu da se treniraju i učenici će trenirati upravo te automobile da sami voze po nekoj stazi. Koliko su učenici, a koliko profesori zapravo zainteresovani za sam proces veštačke inteligencije? Da, profesori koji ste, onako da kažem, malo više u struci, ali što je sa drugim profesorima koji predaju neke druge predmete, jesu li oni zainteresovani za ovu temu? Većina njih nije upućena u postojeće alate, tako da je to osnovni nedostatak. Tako da ne znaju sve mogućnosti i kako... Ali ovim projektom bi to trebalo da se reši. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, bit će prilike da pričamo svakako i o daljim aktivnostima u tehničkoj školi. Hvala što ste mi pozvali. A posle veštačke inteligencije govorimo i o sportu. U Vranju je juče održana konferencija klubova Srpske lige Istok na kojoj je određen kalendar takmičenja za novu sezonu koja startuje 10. avgusta. Voljom žreba Pirotski Radnički u prvom kolu dočekuje Jedinstvo iz Paraćina, u drugom gostuje u Kruševcu ekipi Jedinstvo 1936, a u trećem kolu dočekuje OFK Brzi Brod. U prvom delu prvenstva Beli su 8 puta domaćini, a 7 puta gostuju. Radnički sutra igra drugu trening utakmicu, a od 18 sati dočekuje ekipu Dinamo Jug iz Vranja. Uroš Ivanković uspeo je da, uprkos jakim talasima i morskoj struji, ostvari svoj cilj i prepliva 17 km oko ostrva Amulijani u Grčkoj. On je ovu deonicu preplivao za 7 sati i 15 minuta, veliku pomoć imao je od članova Ronilačko-plivačkog kluba Pirot, koji ga bodri na svim poduhvatima. Imaćemo priliku sutra, nadamo se, tokom naših informativnih emisije da i vidimo Uroša, kako danas nije bio baš najbolje zdravstveno, oporavlja se od ovog velikog poduhvata. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.